Ovo su neka samo podsjećanja koliko su vodili računa o zvezdama o kretanju. Ovaj je neki njegov naslednik posljedno nistotina godina, evo ga, 1724. Taj John Singh drugi je 5 observatorija podigao u Indiji za svoga života. Koliko je bio fasciniran tim, i ova je jedna veduta. I zato sam dao, zato pričam onih 360, nisu oni pali s neba, nego su oni bili opsednuti sa čitanjem zvezda, tumačenjem i tako dalje. Znamo svu tu astronomiju, astrologiju i to. Evo jedan kružni objekat da vidimo da su to, zato što su mogli da posmatraju, ili ovaj ovde, ili ova druga observatorija u drugom mestu, evo u Džajpuru, ona je bio u Delhiju. Isto, inače, ta, kako se zove, Džantrama, vrlo interesantno, evo ovde ime, Džantar Mantar, u stvari, mantar je od mantra, formula, Džantar je instrument, formula za čitanje zvezda. Tako da je to faktički Džantar Mantar. A na drugim mestima se isto zove, osim samo u Džajpuru, tu je malo drugačije kad odete na internet, tu se zove kao Džantri Mandra, ali mu to dođe kao slično. Nije mantra, mandra. Uglavnom, opterećeni ili bliski sa tim nebom, sa 360 stepeni, odnosno tim krugom koji vlada nad nama, ili sferom za posmatranje zvezda, verovatno neki izlazak ili šta god, pa kroz ovu prvu otvor, pa kroz ovaj drugi otvor, pa kad se ta zrak sunca dođe i ovaj najmanji, a onda smo verovatno zimski solstici ili šta god. Evo jedan lep crtež, ovako umetnički, da se vidi ovi preseci, ali tu normalno, kao i svaki umetnik, ima greške. Prva greška, kupola nema ovo istupčenje unutra, jer bi pala, onda bi sile potiska o kojima smo pričali, ne, ona je ravna unutra, a spolja jeste, i onda ta sila spolja malo dopunjuje, rekli smo, na dole umjesto na ispadanje tog, ali, znači, ovo je greška, umetnik je sebi dao za pravo da ne proveri stvar, a ovdje je dao još jednu grešku, a to je ova linija zida i ovih osmougaonih ovdje minareta. Vidimo da ova osmougaona stranica ima kao ovdje pola stranice koja, evo je pola stranice koja kao udara u ovaj, kao da je izašla iz ovoga, a to ne postoji. Znači, ne postoji, i ne možemo onda da uzmemo to zdravo za gotovo, nego je, sad ćemo to da vidimo, jer je važno, evo ovdje vidimo, vidimo da je kosa stranica udara i tu je prelom. Nema ravnog dela. Zato da bi znali gdje su, kad posle radimo, gdje su osovine minareta, da bi znali da one nisu tamo na polovini stranice koja je krenula ka tamo, i da zid nije u osovini, nego zid je malo ovamo, a osovina je negdje tamo. A to je važno, ne znam da ćemo stići se bavimo time, ali ako sve radite, onda vidite da te stvari vas dezavuišu. Evo, i kod ovog crteža to isto vidimo. Evo kako je nacrto. Nacrto je da je bukvalno osovina i da postoji ovaj mali, vidite ovaj deo, pola stranice, kao to nije tačno. Ovaj zid odavde kreće. A osovina jeste na polovini neke zamišljene strane, ove stranice jeste, ali ovdje ona ne postoji. Prema tome zid je ovamo, pa je odavde do ovdje onih 117,5 pa plus zid. Mislim, razumete dokle sam ja morao da gledaš, pa da li je ovako, pa da li, nije ovako, i stvarno nije. Tako da je to bilo, što kaže, jedna od stvari koja vas skreće sa onoga o čemu razmišljate i što radite. Ovo smo rekli, observatorije, koliko su bili zainteresovani, i sad ide gomila te priče. Ja ću tu da pokušam samo da nešto što je ovdje podvučeno, znači taj prečnik minareta, može da se dobije na nekoliko načina. Jedan od načina da je onih 70,5 gazova ili 70-ak desetina. I stvarno je 7 gaza ovaj minaret. A šta je interesantno, što tih 7 gaza je 5,63 metara, 5,6, a koliko smo rekli da je onaj zid sa onim tremovima tamo, isto
5,6, rekli smo 11,2 ukupno, pa smo to odbili od one ukupne kompleksa, pa smo dobili onih 360. Prema tome, arhitekta je vezivao stvari, ovaj minaret je iste prečnik, iste širine, kao i oni zidovi kompleks, koji graniče kompleks, odnosno sam taj kompleks gde je sam mauzolej. Smanjuju iste veličine. To je važno. Znači, desetina. Oni mogu da se dobije i na drugi način, ali sad ja nemam vremena za to. Razmak osovina je 116,5 gazova. Znači, nije tamo ni 117,5 kako je ono, nego je malo manji, prolazi kroz stranicu, a stranica ta, kako se zove, polovina prečnika kao poluprečnik. Ona stranica osmougonika, onog malog, je isto 3,5 gaza. Tako da imamo da je onda i rastojanje između dve paralelne stranice, odnosno znači osovina nam je na sredini stranice, a od te dve, sad ću da vratim, samo da vratim, da nađemo tačno ovo. Ja znam da je ovo malo teško za praćenje, ali ja objašnjavam arhitektura kako se projektovala. Ovde ne vidimo, a ne doći ćemo do toga, nadam se. Ovde to ne vidimo. Znači, ovde je zid, evo ga ovaj, i osovina jeste kroz sredinu. Ova stranica je ista kolika i poluprečnik. Znači, 3,5, 3,5. I onda poluprečnik, smo rekli, je 116,5, a od ove tačke, ovaj zid ovde, do drugog zida, znači od ove, kako bi rekao, horizontalne do ove druge horizontalne, je ta mera koja je interesantna, ona je 113 i tih 113 sa onih 70,5 daje neku finu igru. Aha, to je još napred, ja se izvinjavam. Idemo još napred. Evo je, to je ova fina igra, da je to zlatni presek ili odnos se pojavljuje upravo u tome, jer to je 113 gazova, 120 manje 113 daje 7, mogli su i tako da nađu, a tih, znači 113 podeljeno sa onih 70, to je ovo što je ovde ovim slojima koje ja ne mogu ni ja da pročitam, to je 113 podeljeno sa 70,5, to je 1,603, to je blisko 1,6 ili blisko fi, i to je, vidi se da su i o tome razmišljali. Vrlo malo, više su išli za tome da su to trećine, da su to petine, videli smo, u jedan na jedan smo videli da su tako radili i da se na ovom pojavljuje. Znači, pojavljuje se u nekom odnosu, u samo jednom i u osnovi, da ta masa objekta prema, da kažemo, toj celoj širini nekako korespondira blisko nekom. Nije 1:1,5, nego je blisko zlatno. Da sam ja pogodio da je to baš to, ali tu je. Znači, imamo ga bar na jednom mestu u osnovi. Zato je ovo žuto ili zlatno. I to znači da ako postoji u tom smislu, moglo bi i obrnuto da se radi, da je počeo možda obrnuto pa došao do ovih manjih mera. Ali uglavnom ovo, kako sam vam pokazao, funkcioniše i u jednom i u drugom pravcu. I sad ima tu osmougone prostore, ima tako dalje, ima mnogo toga. Ja mislim da to neće biti moguće sve savladati. Ovde vidimo sada, moramo da idemo na elevaciju jer nju nismo zakačili, i da vidimo šta u elevaciji dominira, a to je mauzolej bez šiljka upisan u kocku. To sam rekao, znak pitanja, ali sam rekao, to je i jeste, jer je ona mera 57 metara sa onih 56,9, to je to. Znači, ne sa postamentom, nego sa dole. I tu ima još jedna diskrepancija, to je dole ima par stepenika, negde oko 1,20 m, koji vas penju do apsolutne nule. Kao projektanti znamo da nul plus minus nula, pa je to. Tako da nije od platforme, platforma odvodi vodu, malo je nagnuta. Odakle uzimamo meru? Meru obično uzimamo od 0,0, ono kad se popenjimo, to je tih 1,20 m, ali sa tih 1,20 m ovde ne vidimo, ponavlja na ovoj ogradici, ponavlja na ovoj ogradici, ponavlja svuda. Nije sama ogradica 1,20 m, nego je zajedno sa ovim vencem i tako. Ali, kažem, u elevaciji mi šta vidimo? Vidimo da je ovo jedna kocka opisana oko mauzoleja. To je ono što nas... I ta kocka počinje sada, ili ta visina počinje nekako da se deli. Da li zlatni odnos postoji u visini mauzoleja? Postoji. Znači, postoji prema ovome, da kažemo, prvom vencu i ovoj kupoli, odnosno cela, bez... Stalno moramo da odbacujemo šiljak. Šiljak je
manje više nametnut i on nije arhitektura. I crkve kad projektujemo, na kube projektujemo sa visinom da se slaže unutrašnja visina i konstrukcija kubeta s polja gledano u tim nekim merama koje bi želeli. Krst se dodaje naknadno u nekoj proporciji u odnosu sve, ali ne utiče na arhitekturu. Nego arhitektura utiče na krst. Tako i ovde. Ova arhitektura je svoja priča, a krst je dodat, on je nekih 12 gazo. Pominje se na internetu oko 10 metara. Tako mi kaže oko 10 metara, to mi ne znači ništa. Znači, kaže mi koliki je. Jer on je tačno odavde, evo mu postolje, evo mu vrh. Ovo je lotosov cvet okrenut naopako, ono kao, i on pripada faktički arhitekturi. Arhitektura tu završava. I ovo je sve kao jedan, što bi rekli, ima stalak i ima ovo svoje uzvišenje, to je u stvari taj šiljak ili taj koji nas trenutno ne interesuje za ovaj odnos zlatnog preseka. Znači, nas interesuje ovo, odnosno cela ova visina. Znači, imamo vezu, imamo celu visinu prema kubetu, kube je više od ovog, ovde se to ne vidi, ovog tela, otprilike je to na nekom odnosu 1 prema 6, znači ovako grubo gledano 40% prema 60%, grubo gledano, ali postoji. Znači, ja nemam sad vremena da elaboriram, da vam pokažem, ali postoji i to je važno. Ovde mogu da se čitaju razni, po ovim raznim projektima, ovi nivoji, da se to vidi šta se sa čime gađa i oni su zato dobri, normalno poredeći i sa osnovom, da bi znali gde se nalazimo. I sad ide ta velika matematika, da ima sila tih dokazivanja. Znači, imamo mauzolej, da li je kocka, odnosno da li je upisan. Evo ga ovde dokaz, znači to je elaborirano da je ta visina bez šiljka, koji je nekih 12 gazdova. Ako oduzmemo tih 12 gazdova od ukupne visine, a ukupna visina je sada 84,5 gazdova, dobit ćemo tih da je to 72,5. Tu je negde oko 72,5. On je manji od 10 metara, on je negde oko 9,7 mereno, ili ti 12 gazova tačno. Kako je vjerojatno projektant teo da zamisli, sad kad merimo to, uvek posle izvođenja bude malo drugačije. I onda imamo to bez šiljka, to je 72,5, od platforme, evo je platforma 1,5 gaz, i onda sve tu možemo da te mere teramo dalje. I sad kaže, da li zlatni odnos postoji, to je ono bilo drugo pitanje, i onda kad krenemo sa tom elaboracijom, vidjet ćemo da on postoji i da su mere koje, to je ta kupola oko 44, između 43,5 i 44,5 može se uzeti da je 44, onda do onih tamo ostalih, što sam rekao, 72,5, ostaje još 26,5, a to je za ovaj donji deo ovaj objekta ispod kupole. I onda možemo da malo isitnimo te stvari, ali to je osnovno. I sad pojavljuju se još neke tu interesantne stvari. Recimo ovaj Yuan ili ti portal. Ovo bitno smo rešili. Ostalo je da možda rešimo samo taj Yuan. Ja neću da vam pokazujem ove mere, ali ću da vam pokazujem fotografiju, pa ćemo da opet gledamo na fotografiji. On je ovde apsolutno jedan kvadrat na koji je dodat ovaj gornji deo. Znači, ovaj venac i visina, ova su jednaki. I to je kvadrat. Znači, ovaj ovde venac, odnosno, mislim da je ova ogradica, baš ona je nekih 28 gazova. Znači, ova ogradica i ova ovde visina, to je jedan kvadrat. Znači, ali onda ima još ovaj dodatak ovde iznad kvadrata i ova visina drugog ovog, ove ogradice, celog portala, ovaj odnos je negde 1 prema 2. Znači, imamo prvi odnos 1 prema 1 i imamo drugi odnos 1 prema 2. I onda je bilo interesantno da li se on ponavlja. Ponavlja se na mnogim tim Yuanima, taj odnos 1 prema 2. I onda sam tražio gde ga još ima, što je interesantno, ima ga recimo na mnogim mandalama. Mandala jeste kvadrat, jeste kvadratna, međutim uvek ima neku borduru koja se dodaje sa onim bogovima njihovim, ima ih mali milion, ali ovde ih koji uspiju da stanu. Ona pravi cela sada ta slika mandale, bilo da se pravi na zemlji, da se šta god da se radi sa njom, je 1 prema 1,2.
I verovatno su ovde malo Indusi, malo ovim mogulima, malo nametnuli ili malo ubacili i nekih svojih, to smo videli, kao i ovaj ovde Šivin trozubac pre nego polumesec sa zvezdom. Tako da je to ovaj, što sam teo da kažem, to je kao interesantno, više nego ove silni ovaj, brojevi, vidimo neki pokušaj ovaj, pravljenja neke geometrije spolja, to je sve bez veze. Ovo što vidite po internetu, to samo vas dezavuiš. Ja sam vam otkrio koje su principi. Ovo, da je on razmišljao, ovako nikad ne bi završio. Mi svi znamo da postoji uvek neka piramidalna forma u koja može da se opiše oko objekata. Pa posmatrali smo Aja Sofiju, pa smo videli kako se spušta. Pa smo posmatrali, znači, zato što sile moraju neko da se spuste i pošto klasična arhitektura nije mogla da pušta velike konzole i nemam pojma šta, ona je morala neko da spusti te sile i obično to može da se upiše u neki trougaoni ili piramidalni ili kako god dođemo, pošto je centralni objekat, onda je piramidalno, tako da je ovo glupost. I vidimo da čak i da ispada ova kupola, zašto je onda ne tangira ako baš tako jeste? Jel tako? Nego malo i onda kad razlo istrta, a ne gleda recimo bitne stvari. Bitne stvari su da pogleda odnose ove kupole u odnosu na ovu kupolu. To je ono što isto piše tamo ili u nekim mojim ovaj, beleškama, ne možemo sad da stignemo. Ova kupola se odnosi kao tri puta umanjena. I po visini, i po širini prečnika, i po svemu u odnosu na veliku kupolu. Znači, opet primenjuje trećine da bi napravio ove takozvane paviljon kupole. Znači, ovde smo rekli, primenjuje odnos 1:1 i 1:1:2 u ovom portalu Juanu. Evo ga ovde, ovde primenjuje. I kad gledamo, ovde nam dobro služi ove crte za ove linije, da vidimo gde se gađaju, gde se gađa tambur. Evo ga tambur. Kako se odnosi tambur u odnosu na kupolu? On spada u one odnose koji su sada bliski zlatnom, ali ovde ne, tambur je otprilike 1:2, ova kupola odnosno na tambur je skoro tačno 2:1 i tu koristi prost odnos, tako da su to sve elementi koji, kako bih rekao, ovi nam crteži više koriste ne da gledamo šta je ovaj radio, jer ako gledamo, onda poludimo i mislimo da izgubimo se, u stvari treba da pođemo od osnove, da pođemo od zidanja, da pođemo od osnovnih prostorija ili osnovnih mera, sve što sam pričao. Šta je osnovna mera, koja je bila, odnosno koja se merna jedinica, koja je polazna mera, na svakom od tih objekata uvek postoji neki, oni kažu modul, ne postoji tako i tako definisan modul, je merna jedinica. Ako pogledamo na egipatskim gromnicama, vidjet ćemo da je onaj kubit koji je uvek nosio kao naši oni drveni metri, znate, oni je savio protomajstvo da ga stavi u džepče i kad dođe otvori ga, on iznosio faraonske, rekli smo, 52-54 cm. Vide se tačke gde je obadao kada postavi to. To je modul, a ne neki tamo imaginarni koji neko zamisli. Isto sa stopama, pričali smo, stadion, 600 stopa, stadion, 600 stopa, dakle, pa od 6 stopa, stup, pa 6, pa koliko stubova, koliko hramova, 90% hramova je ili 6 ili 3. Postoje velike i male modle, ne postoje treće modle kod dorskih hramova, to smo prošli put sve elaborirali. Znači, razmišljajte praktično, razmišljajte građevinski, razmišljajte arhitektonski normalno, ali moramo da budemo u saglasju sa strukom do kraja. Ne možemo da ostanemo samo na nivou imaginacije, ovo je neka imaginacija, i onda će sad neko drugi da dođe i to nama sve da reši. To ne postoji. Arhitekt ima da bude dirigent. Pa rade. Tako je bilo, tako će i biti, verovatno, sad ne znam, znaju ove mlađe generacije. Ovo sam teo da pokažem, ima čak raznih mera, one se uvek pomalo razlikuju. Ovo je 58 fita, ovo je u fitima, ovo je 80, blisko je, ali pitanje je šta je ovde stavio, da li je ovo najistureniji deo venca i ovaj, ona se razlikuje od onog što sam ja radio, jer ja sam ovaj lotusov cvet prekinuo tamo gde je postament, onaj rekao sam onoga, i tu je neka razlika od prilike 80 cm od ovoga što ovaj kaže 80 fita. Njegov je malo veći ova visina. Isto važi za unutra, ovo je ove prostorije. Znači, te prostorije 23,5, ovde jeste manje i to se vidi na preseku, jeste manje, ovi zidovi su debeli, znači to se malo smanjuje u odnosu na onu meru koju smo rekli da je dole, ona osnovna mera. Tako da sama unutrašnjost kupole nije baš 23,5 gaza, nego je malo manje, 22. Mislim, sve to može i sve to služi da se to proveri i sad
još gomila proračuna, tambur do prvog venca visine, paviljon kupole i mnogo toga. Da bi svaladali ceo objekat. Uglavnom, kad dođemo na kraj neki, onda proverimo visinu i uzmemo ono što smo i merili i pokušali projektantski da dođemo ne samo merenjem, nego da se približimo tome, ali da imamo opravdanje. I vidimo kad to sve uradimo, da sam došao do 84 gaza, da je to 67,59 metara, a izvedeno je 84,5 gaza, znači za 0,5 gaza sam pogrešio, odnosno 67,99, a navode se podaci, što ima na internetu, 67,97 metara. Znači, maksimalna razlika koju sam ja napravio je 0,4 metra ili 0,6%. Prema tome, ako isprojektujete ovako kako sam ja rekao, dobit ćete identičan Taj Mahal, pošto ovo spada do 3% možemo da grešimo. Znači, Taj Mahal kao primjer mogulske arhitekture se služi principima klasičnog projektovanja i to je zaključak. Ja nemam više vama što da kažem, mislim da sam bio brz koliko sam mogao. Jednu lepu sliku nisam pričao o ornamentici, jer to nema veze sa arhitekturom, to je posle dekorisanje i ono što kaže ide naknadno, da su majstori radili. Čak se pominje da je seko ruke majstorima koji su bili fini da ne bi to mogli da ponove. Čak se i to priča. Pored toga što je napravio svoj veći, svako kakav je on stvari bio jedna... Eto, to je to. Ako ima pitanja, ja sam se trudio da nisam mogao ovo da savladam. Hvala. Pitanja ako ima? Sve je jasno. To volim da čujem. To je super. Ok, hvala. Da, će biti još.